Pre nego što budemo čuli prve prezentacije koje su posvećene omladinskom delu programa i visokom obrazovanju, ja bih samo želela kratko da vas upoznam. Mi smo imali u našem timu neka pojačanja u poslednje vreme i pored koleginice Sofije Dukić, koju većina vas zna, koja takođe radi sa institucijama svih nivoja obrazovanja, tu su sa nama kolega Nemanja Dragićević, koji će danas govoriti o kreditnoj mobilnosti, i koleginica Ivana Živadinović. Ja bih samo zamolila kolege da ustanu ako mogu, da biste mogli kasnije u toku pauza da ih identifikujete, pitate ako vam nešto nije jasno za ove vrste projekata iz oblasti visokog obrazovanja. A sada bih zamolila Sofiju da vas predstavi izgradnju kapaciteta u visokom obrazovanju, prvu veliku vrstu projekata sa kojom nastavljamo. Dobar dan svima i sa moje strane. Sofija je veoma srećna što ima pojačanje u timu i što više neće morati da odgovara na baš sva pitanja zajedno sa Marijom. Dvoje kolega koje imamo od skora su veoma iskusni, razumeju bolonjski proces, a samim tim bi trebalo da se dobro snađu i sa projektima izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju. Ja imam možda nezahvalnu ulogu da vam pričam o nečemu što dobro znate, ali kako Marija reče na početku, uvek na našim infodanima ima ljudi koji su novi, barem 20% onih koji nisu učestvovali u projektima, nisu čuli za neke od ovih mogućnosti, te je stoga naša želja da te nove kolege upoznamo sa onim šta su projekti, a za ove koji su već upućeni u to da ih podsjetimo, da možda pružimo neku novu ideju za nove projekte, te nadamo se da ćemo negde u sredini naći koristi i za jedne i za druge. Kad sam sabirala koliko smo do sada imali konkursnih rokova za Tempus i ova dva nastavka u Erasmus Plusu koji su pod imenom Capacity Building in Higher Education ili izgradnja kapaciteta u visokom obrazovanju, došla sam do broja 14. Dakle, ovo je 14. konkursni rok gde manje više pričamo o modernizaciji visokog obrazovanja i gde kroz projekte ovog tipa, zahvaljujući bespovratnim sredstvima Evropske unije, nudimo velike šanse visokoškolskim institucijama, ustanovama, ali i mnogo šire, svima onima koji zajedno sa njima žele da sprovode ovakve projekte. Ne bez razloga stavljamo najveći akcenat na ove projekte i sa njima počinjemo, jer su to projekti koje naše institucije za sada unutar Erasmus Plusa, pored Jean Monnet projekata, znači jedino ove projekte mogu i da vode, da koordiniraju. Opet, dodatni razlog zbog čega ih stavljamo na prvo mesto, sredstva koje možemo da povučemo iz ovih projekata su najveća i velikim procentom, čak do 30% ukupne vrednosti projekata može se kupiti i oprema. No sada nećemo pričati toliko o tome iz čega se sastoji budžet projekata, osvrnut ćemo se pre svega na tipove projekata, govorit ćemo o prioritetima koje ovi projekti imaju i dati vam neke osnovne informacije o tome kako izgleda konzorcijum. Marija je na početku rekla, mi vas ponovo podsjećamo, Erasmus Plus ima neke svoje ključne aktivnosti. U okviru druge ključne aktivnosti ovo je tip projekta koji možemo da kažemo i prilično je dominantan kad je saradnja programskih zemalja sa partnerskim zemljama u pitanju. Znamo da je svima nama bilo lakše izgovoriti Tempus, ali evo sad se trudimo da usvojimo novu terminologiju. Ponekad po vuku čitamo to CBHE kao Capacity Building in Higher Education Project ili jednostavnije kažemo projekti za modernizaciju visokog obrazovanja u partnerskim zemljama, može i tako. Uglavnom, osnovna sličnost koju moramo da istaknemo sa Tempusom je da postoje ta tri tematska bloka, velika tematska bloka u okviru kojih možete prijaviti projekte. Prvi, najčešći, najbrojniji su nam ranije bili projekti u tom tematskom bloku, to je blok za modernizaciju kurikuluma, razvoj novih ili inoviranje postojećih studijskih programa. Sve kombinacije su dobrodošle, vidjet ćemo kasnije koji su prioriteti za ovu oblast. Dalje, imamo blok koji se bavi modernizacijom upravljanja i rada visokoškolskim institucijama.
Tu su se stvari malo razdvojile u pravcu onoga što je jačanje kvaliteta institucija kroz sam kurikulum i kroz funkcionisanje institucija kao takvih. I treće, važna stvar je jačanje veze visokog obrazovanja i sveta rada, privrede, neposrednog okruženja i društva, gde opet veliki broj projekata bio finansiran kroz Tempus, a i dalje su šanse veoma lepe i kroz ovaj konkursni rok za izgradnju kapaciteta. Sad, uhodana priča o objašnjavanju razlike između onoga što su zajednički strukturni projekti. Moramo da se zadržimo na ovome, jer ambicija svakog projektnog tima koji krene da priprema jedan projekat upravo mora negde u startu da se odredi da li vi sa temom projekta želite da obuhvatite samo one institucije koje ste uključili u konzorcijum ili želite da s provođenjem projekta ostvarite sistemski uticaj na visoko obrazovanje ili možda na sistem obrazovanja u celini. U zavisnosti od toga odredit ćete se da li pravite zajednički projekat, joint project, ili projekat koji se zove strukturni, structural project, koji opet ima zahtevnije ciljeve i još neke druge preduslove koje ćemo spomenuti u svom, da kažem, tehničkom smislu. Bitna stvar koja određuje i pripremu projekta je to da oni koji konkurišu jesu isključivo visokoškolske institucije. Ne pravimo razliku između državnih i privatnih, znači svi koji su akreditovane visokoškolske institucije u zemlji, programskim partnerskim zemljama, akreditovane nacionalno imaju pravo da konkurišu, s tim što uvek napominjemo da Evropska komisija, kad su u pitanju privatne institucije, zahteva dodatnu dokumentaciju, ponekad bankarske garancije koje, ruku na srce, znaju da budu teške za obezbediti, zbog čega su pomalo privatne institucije visokoškolske, barem u našoj zemlji, bile obeshrabrene da se pojave u ovoj ulozi. Dosta ređe javljaju se u ovoj ulozi neke asocijacije visokoškolskih institucija, kao što je recimo KONUS, Konferencija Univerziteta Srbije, oni su imali jedan takav projekat i u slučaju strukturnih projekata, ovo je baš retko, nismo imali takve slučajeve. U Srbiji nacionalna, registrovana nacionalna ili internacionalna rektorska, profesorska, studentska organizacija. Ipak držimo se onog što je prvo i osnovno, a to su visokoškolske ustanove. Lepota ovih projekata je da svi drugi mogu da budu partneri, i to punopravni partneri, u meri u kojoj oni sebe vide kao neko ko doprinosi uspostavljenim ciljevima projekata. Čak se na projekte koji uključe više neakademskih partnera, kako ih i zovemo, gleda pozitivnije. Naravno, ako su na pravi način obrazložili zašto su ti neakademski partneri u projektu. Gotovo da nemamo više projekata za izgradnju kapaciteta ili ranijih tempusa koji nisu imali barem po jednog neakademskog partnera u konzorcijumu. Bilo da je reč o privredi, ako je saradnja sa privredom u ciljevima projekta, bilo da je reč o školama, osnovnim i srednjim, ako je projekat trebao da podrži neku vrstu obuka za nastavnike ili reformu kurikuluma za nastavnike, javna uprava, ministarstva, nevladin sektor, organizacije civilnog društva su dobrodošli partneri u ovim projektima. Opet se vraćamo na to pod uslovom da vide sebe, prepoznaju svoju ulogu i doprinose ostvarenju postavljenih ciljeva. Imamo u projektima za izgradnju kapaciteta ponovo mogućnost da neke organizacije predstavimo i kao pridružene partnere. Ovo je zgodno ponekad zbog privrednih društava, velikih preduzeća koje se teško upuštaju u učešću u projektima iz raznih razloga, ponekad je to i poslovna politika ili nemogućnost obavezivanja, nerazumevanje rukovodstva, ali bi želeli da projekte podrže ili da učestvuju u širenju rezultata, da vam pomognu da nešto sprovedete, ponekad da prime vaše studente na praksu, te stoga ova mogućnost pridruženih partnera koji jesu deo konzorcijuma, ali nemaju finansijsku, da kažem,
deo konzorcijuma u nekom širem smislu, ne onom užem projektnom, znači ne nalaze se u ugovoru na spisku i ne dobije finansijska sredstva, ali su ipak tu da vam pomognu da ono što ste zamislili projektom ostvarite do kraja kako valja. I stižemo do najčešćih problema kako formirati konzorcijum. Pre nego što se budemo bavili prioritetima, evo kratke napomene o tome kako izgleda konzorcijum ovih projekata. Mi najčešće kolegama savjetujemo da krenu od toga da razumeju koje zemlje učestvuju u projektu, pa onda se spustimo na nivo koliko institucija iz koje iz tih zemalja učestvuje u projektu. Ovo su projekti gde smo mi kao partnerske zemlje krajnji korisnici. Nama treba da se pomogne, nama treba ekspertiza, te zbog toga nijedan od ovakvih projekata prosto ne može bez partnerske zemlje i zato je minimum učešća jedna takva partnerska zemlja. S druge strane, pošto program finansira Evropska unija, očekuje se da ekspertiza upravo stigne od strane zemalja Evropske unije ili još šire programskih zemalja, o kojem je Marija pričala na početku, i njih treba da bude minimum 3. Tako stižemo do tog nekog prvog kriterijuma gde je s jedne strane partnerska zemlja, s druge strane minimum 3 države sa ove programske strane koje su vam neophodne. Sad, ako u projekat uključite 2 partnerske zemlje, što je takođe moguće, čak i poželjno, pošto su budžeti za ove projekte formirani na osnovu nekih regionalnih alokacija, pri čemu su ovde u pitanju regioni, politički regioni Evropske unije, mi spadamo u prvi region Zapadnog Balkana, onda treba imati u vidu da i svaki od tih partnerskih zemalja koje se uključi, u stvari vama trebaju minimum 2 visokoškolske institucije. I ovo u sredini je ključni kriterijum da broj visokoškolskih institucija iz partnerskih zemalja ne sme biti manji od ukupnog broja visokoškolskih institucija iz programskih zemalja. Pojašnjenje dodatno uvek možete da nam tražite, možete prosto i da nam pošaljete koga to planirate da uključite u projekat i da nam kažete ili ovo to o čemu pričamo, možda je tako i najlakše, jer uvek kad teoretišemo dođemo u nekom trenutku do nečega što nije baš najrazumljivije. Da napomenemo da program razume i da neke male zemlje u kojima ima najviše 5 visokoškolskih institucija i gde više od 50% studenta studira na jednoj visokoškolskoj instituciji, onda oni ne moraju da se drže ovog kriterijuma da imaju barem 2 institucije u projektu. I važna stvar, strukturni projekti, videli ste imaju sistemski uticaj, ne možemo sprovoditi ovakve projekte ako nam partner u njima nije ministarstvo nadležno za obrazovanje, za našu zemlju naravno Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Sad da se vratimo prioritetima koji se definišu na 2 nivoa. Evropska komisija vodi glavnu reč u uspostavljanju ovih prioriteta, oni uvek imaju veze sa politikom koju Evropska unija sprovodi ka našoj zemlji, jer mi smo jedan politički region Zapadnog Balkana. Kod nacionalnih prioriteta, oni koji se tiču samo nas, uvek se oni uspostavljaju saradnji sa nadležnim Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. A za region Zapadnog Balkana te prioritete postavlja sama Evropska komisija, opet imajući u vidu neku svoju širu strategiju ka našem regionu, ali ne možemo da kažemo da ni ona nije nastala na ispitivanju potreba regiona u celini. Bitno je naglasiti da budžetske alokacije za ovu vrstu projekata jeste regionalna. Samim tim negde provejava ideja da regionalni projekti često imaju prednost, da je veći broj regionalnih projekata koji dobijaju finansiranje, ali opet ne neophodno. Ako je vaša tema bitna samo za institucije iz Srbije, ako smatrate da ćete je bolje pokriti, ako želite da projekat prijavite kao nacionalni, to je i dalje moguće i potrebno da se pozovete na neki od nacionalnih prioriteta. S druge strane, ako se uhvatite teme koja je regionalna u ovom smislu kojem sam spomenula, onda je bitno da se vaša tema poveže sa nekim od regionalnih prioriteta ili
za slučaj da recimo dve partnerske zemlje, mi i Crna Gora, mi i Bosna, Albanija, imamo zajednički nacionalni prioritet i to je sasvim u redu. Dakle, zajednički nacionalni prioritet je dovoljno dobar razlog da možete da prijavite i regionalni projekat. Sad čuvene tabele koje smo predstavljali u odvojenim leafletima nalaze se i u maloj brošuri koju ste dobili u okviru svojih foldera prilikom registracije, koje projekte dele na tipove, na 4 kategorije. Mi ćemo proći kroz ove 4 kategorije, opet u želji da vam damo ideju šta se to može prijaviti ili ne. Za kategoriju modernizacije kurikuluma sada vidjet ćete postoje teme koje su vezane za pojedinačne oblasti, discipline, subject areas na koje smo navikli, ali postoji nešto što je recimo bitno za sve oblasti i discipline, bez obzira o koje se radi. Još uvek pregovaramo sa Evropskom komisijom, treba da razjasnimo da li je moguće prijaviti takve projekte, a da se ne držimo pojedinačnih disciplina. Evo da krenemo. Dakle, kad je razvoj kurikuluma u pitanju? Prioritetne oblasti se nisu menjale u odnosu na prošlu godinu. Dobili smo neke projekte koji su možda se našli u ovoj oblasti, ali nisu u potpunosti zatvorili vrata onima koji možda osjećaju da bi želi da prijave nešto slično. Crveno su teme koje nismo skoro ili nismo uopšte imali u temama projekata za razvoj kurikuluma, kao što je recimo novinarstvo, informisanje, ili oblast prava za koju nam je rečeno, ako danas ovde ima kolega sa pravnog fakulteta, postoji recimo dobra volja direktorata za pravdu, DJ Justice, da podrže projekte koji bi recimo pokrenule visokoškolske institucije Srbije, regiona Zapadnog Balkana i omogućile neku vrstu treninga za javne tužioce, branioce i tome slično. Zato smo ih u neku ruku izdvojili, ali to ne znači da kolege koji dolaze iz računarskih nauka, koji se bave u nekom obliku zaštitom životne sredine, onim što se zovu bezbedonosne usluge, što bi trebalo da bude prevod security studies, ili koji imaju na umu neku multidisciplinarnu, interdisciplinarnu temu, ne mogu sebe da nađu u okviru ovog prioriteta. Važno je da ako prijavljujete ovakav projekat, razmišljate široko, da se ne fokusirate samo na svoj predmet, da ciljna grupa studenta bude dovoljno velika da zavrednjuje finansiranje koje u proseku za ovakve projekte je oko 750 do 800.000 evra. Dakle, ne bismo želeli da prioritet razvoj kurikuluma bude samo 1 ili 2 predmeta na malom broju visokoškolskih institucija, nego da je to jedan ceo studijski program ili barem jedan značajan modul ili da je u pitanju značajna reorganizacija, modernizacija studijskog programa koji je u nekoj od ovih oblasti. Podjednako je to bitno i za nacionalne prioritete, ako birate njih, i za regionalne, ako saradnju sprovodite recimo u regionu Zapadnog Balkana. Očekuje se da sličnu priču imaju i vaše kolege iz te druge partnerske zemlje, Albanije, Bosne, Crne Gore. Dakle, na način barem sličan onome što ste vi želeli da uradite ovde u Srbiji. Kategorija B, za koju smo rekli da je u neku ruku nova, koja se tiče unapređenja kvaliteta obrazovanja i podučavanja, dotiče se svih oblasti, svih disciplina. Zašto? Zato što ima u vidu jačanje onoga što je metodologija, pedagoški pristup, način na koji se definišu ishodi učenja, na koji način se koriste IKT tehnologije u nastavi, da li imamo fleksibilne putanje, stizanja do visokog obrazovanja i nastavka visokog obrazovanja na višim nivoima. Dakle, bitno za sve discipline, veoma interesantna kategorija prioriteta. Ono što želimo da razjasnimo i što ćemo sigurno raditi u narednim danima sa kolegama iz izvršne agencije je da li je dovoljno birati neku od ovih tema koje ovde vidite izlistane, a da se ne vežemo za određenu disciplinu.
Recimo da ako govorimo o ishodima učenja, ne govorimo samo o ishodima učenja u oblasti socijalne zaštite i studijski programi koji se tiču socijalne zaštite, nego govorimo o ishodima učenja recimo na inženjerskim naukama ili u oblasti, ako se na Filozofskom fakultetu nalazi, 5 oblasti, pedagogija, psihologija, sociologija i tako dalje, da onda govorimo o načinu stizanja do prave definicije ishoda učenja na više studijskih programa. Ili da kombinujemo inženjerske nauke i humanističke nauke, opet pod kapom istog prioriteta koji je pravo definisanje ishoda učenja, ili ocena metodologije određivanja kredita, ESPB, što je recimo za visoko obrazovanje u Srbiji dalje veoma važna tema, sudeći po najnovijem izveštaju sa ministarske konferencije o bolonjskom procesu. Pomeramo se u kategoriju C. Tu smo već u Tempusu imali neke primere projekata koji su se bavili načinom funkcionisanja samih visokoškolskih institucija i prepoznali smo to da tu mogu da se urade teme kakve su razni studentski servisi, karijerno vođenje, koje recimo Centri za razvoj karijere su imali veoma uspešan projekat koji je unapredio njihov rad. Univerzitetske biblioteke su imali jedan projekat u okviru ove kategorije, tako da kažemo, ali i dalje postoji prostora za neke nove ideje. Recimo, studentski servisi nisu u celosti pokriveni, ima tu još uvek prostora za to šta je potrebno studentima koji dolaze i odlaze na mobilnost ili koji dolaze iz nekih socijalno i društveno depriviranih kategorija, ako smem tako da kažem. Mehanizmi osiguranja kvaliteta sa nekog institucionalnog stanovišta koji važe za sve fakultete, sve članice univerziteta i dalje su bitna tema. Imali smo projekte koji se bave razvojem istraživačkih i inovativnih kapaciteta, videli ste i u prethodnom konkursnom roku, Marija je spomenula jedan od njih, ali, kažem, mi smo uvek raspoloženi da sa vama sednemo i pogledamo temu vašeg projekta, detaljnije aktivnosti, radne pakete koje želite da vidite, koje želite da razvijate i uporedimo ih sa onim što znamo o ranije finansiranim projektima. Tako da ne želimo nikog da obeshrabrimo, da je jedna tema pokrivena i zatvorena je potpuno, nego baš uvek možete da nam kažete ja bih ipak želeo da se bavim tom temom, želim da porazgovaram o tome. Stigli smo do kategorije D. Putovanje kroz prioritete je uvek malo teško, ali ovde saradnja visokog obrazovanja sa društvom u celini, mi bismo najpre voleli da se nekako ovde povežemo sa privredom u okviru ove kategorije D, da visoko obrazovanje daje svoj doprinos razvoju privrede, jer to negde povratno će onda pomoći i samom visokom obrazovanju. U okviru ove kategorije spomenute i neuniverzitetski sektor visokog obrazovanja, gde se pre svega misli na visoke škole koje imaju strukovne, primenjene studije i način na koji one sarađuju recimo sa privredom, može da bude interesantna tema. Mi smo kroz Tempuse skoro svake godine imali barem jedan projekat koji su vodile visoke škole ili su u njemu učestvovale i drago nam je što smo uspeli i kroz projekte da osnažimo jačanje kvaliteta tog neuniverzitetskog sektora visokog obrazovanja u Srbiji, te stoga ta mogućnost i dalje stoji otvorena. Malo zahtevniji zadatak implementacije i praćenja reformskih politika je po nama tema za strukturne projekte. Trebalo bi se naravno bliže odrediti koje reformske politike, u kojoj oblasti i na koji način. Tema koju nikako nismo uspevali da vidimo kroz Tempus projekt ili je barem ne tako dugo, ne tako detaljno obrađivana je tema okvira kvalifikacija. Ne govorimo samo o okviru kvalifikacija za ceo sistem visokog obrazovanja, nego ono u čemu vi možete da učestvujete, to su sektorski okviri kvalifikacija, zajedno sa privredom, visokoškolske institucije, odnosno fakulteti, oni koji su znalci u svojoj oblasti mogu da sarađuju i da doprinesu definisanju kompetencija, definisanju opisa pojedinih zanimanja i tome slično. Toga nismo imali u Tempusu, a ni prošle godine u capacity building projektima.
Zapošljivost, onako tema koja uvek ima nekog smisla, ali opet tu je jako važno uključiti prave partnere iz privrede. No dobro, već je napomenuto, ali da vas obradujemo da smo na sajtu kancelarije takođe izlistali važne dokumente koji se nalaze na sajtu Ministarstva prosvete. Imate strategiju razvoja obrazovanja, imate zakone, imate akcione planove. I ono što je nama važno jeste da negde sebe prepoznamo u okviru šire porodice, evropske porodice zemalja, pa je recimo i opis obrazovnog sistema Srbije na Euridisi portalu. To govorim iz razloga što kad želite da se predstavite svojim EU partnerima, vi možete da im pošaljete recimo ovaj link na kome sistem obrazovanja naše zemlje, zahvaljujući kolegama koji rade Euridisi, u našoj kancelariji predstavljen, opisan veoma kompletno i može im pomoći da razumeju naše obrazovanje i da na pravi način shvate šta nama u stvari treba. Uvek je dobro držati se evropskih regulativa u pozivanju na relevantnost teme projekta, dakle ukrstiti ono što je strateški važno za naš sistem visokog obrazovanja, obrazovanja u celini ili našu zemlju i onda pronaći neku evropsku regulativu koja je bitna za datu oblast, jer mi smo zemlja koja ima želju da postane članica Evropske unije, samim tim trudimo se da harmonizujemo svoje zakone u velikoj meri sa onim što je prihvaćeno na nivou cele Evropske unije. Govorili smo o strategiji i o akcionim planovima. Mi smo pokušali da vam damo ideju, da zaintrigiramo maštu, šta sve može da se nađe kao tema projekta. Ovo dosta liči na teme strukturnih projekata i ovo su manje više akcije iz akcionog plana, prosto naslovi ili malčice modifikovani naslovi. Opet kažem, ovo dosta zvuči kao tema za strukturne projekte, ali može se upotrebiti i za zajedničke ako se ograničite na same institucije koje su učesnice. Dosta se priča ovih dana o indikatorima kvaliteta, procedurama za sistemsko praćenje, unapređenje efikasnosti visokog obrazovanja, zatim o unapređenju kriterijuma i procedura za izbor i napredovanje nastavnog kadra, razvoj preduzetničke komponente, internacionalizacija studijskih programa i tako dalje. Da kažem, akcioni planovi su sada dostupni, javni, na našem sajtu, na sajtu Ministarstva prosvete, naravno, uvek je dobro vezati se za neku od tih ideja. Sad, ministarstvo je uvek nama važno za strukturne projekte i ove godine još uvek se nismo dogovorili sa njima koji će biti rok do kojeg treba da im se obratite ako želite da prijavite projekat koji je strukturnog tipa, ali ostaje sigurno ono što smo već ranije usaglasili, e-mail adresa unutar ministarstva na koje se takvi zahtevi šalju. Mi uvek molimo sve kolege da pošalju to što su poslali ministarstvu i nama, da prosto budemo informisani, možda pomognemo u tome da dobiju odgovor u pravo vreme. Apelujemo na vas da ulogu ministarstva objasnite, kao i taj link za strategijom razvoja obrazovanja i akcionim planovima i da pošaljete takođe neke osnovne podatke o ciljevima, rezultatima projekta, planom budžeta. To ne mora biti definitivna verzija i nije ni moguće negde u decembru to imati, ali da bi ministarstvo odlučilo o vašem zahtevu, o njegove relevantnosti, oni moraju da imaju neku širu sliku o projektu. Nadam se da će u popodnevnom delu sa nama biti profesorka Zorana Lužanin, koja će možda moći da nam kaže i datum do kojeg se treba javiti ministarstvo sa zahtevom za ovakve projekte, podršku za ovakve projekte. Marija je spomenula u uvodu, a videli ste da ja u svojoj prezentaciji se nisam bavila tehničkim detaljima, budžet projekta, visina, najmanji, najniži, kategorije troškova. To ostavljamo za tematske radionice. Pošto su ovo projekti koje naše institucije mogu da podnesu u svojstvu koordinatora, onda svake godine već
ja mislim 5 godina zaredom, organizujemo radionice gde prolazimo u detalje kroz svaki deo projektne prijave, krenuvši od koncipiranja ideje, logičke matrice, tekstualnih opisnih delova projekta i tehničkih preduslova koji su vam bitni da prijava ne bude odbijena u startu, tako reći da je niko i ne pogleda, a tu spadaju sitnice po znacima navoda, kao što je i minimalan i maksimalan grant i ne znam da li vam fale svi dokumenti i koji su propisani iznosi budžeta za određene kategorije i tome slično. Mi smo na sajtu napravili već jedan mali upitnik na osnovu kojeg ćemo suditi o tome gde treba da organizujemo radionice. Uvek smo se trudili da odemo u univerzitetske centre, ali smo od prošle godine krenuli da razmišljamo tako da u stvari treba da odemo tamo gde ljudi traže da dođemo za određenu temu i zato ovaj upitnik i upravo takav da imate ponuđene te 3 neke osnovne teme i mogućnost da tražite nešto četvrto. Imate ponuđene ove gradove u kojima su veliki univerzitetski centri, ali imate mogućnosti da predložite nešto drugo. Nama za radionice obično treba tu negde barem 20 ljudi koji su zainteresovani i vodimo računa da oni ne dođu svi sa jedne institucije, jer prosto broj ljudi u našoj kancelariji nije toliko veliki da bismo mogli da se posvetimo samo jednoj instituciji, nego da imamo dobro raspoređene predstavnike više njih. Ovaj link će biti uskoro kao jedna vest na našem sajtu, a bit će prosleđen i mailing listama koje su vezane opet za sajt kancelarije. Sinoć kad smo završavali prezentacije nije bilo izvesno da li će danas biti objavljen poziv za projekte. Eto, bili smo srećni da naš infodan je upravo onog dana kada je i poziv konačno objavljen. U stvari objavljen je vodič za konkurisanje, što je već važna stvar, u njemu su rokovi, u njemu su sve druge predispozicije. Nije se tu puno menjalo u odnosu na prošlu godinu, ali rok jeste nov. Tako da sad ovo nije više očekivani rok, nego je zaista rok 10. februar 2016. A ovo za početak projekata, to smo navikli od ranije, dakle uvek se tokom leta u proleće radi selekcija, u tokom leta dobijete informacije o odabranim projektima i oni suštinski krenu sa novom akademskom godinom na jesen 2016. Dakle, to je poziv. Dobro je da kažem i da ona cifra od 12, više od 12 miliona evra i dalje ostaje na raspolaganju institucijama iz političkog, za Evropsku uniju političkog regiona Zapadnog Balkana, čak je malo uvećana, iznosi 13,17 miliona evra i prema procenama naših kolega iz izvršne agencije negde 16 projekata, do 16 projekata bi moglo biti finansirano. U prethodnom konkursnom roku bilo ih je 14. Nadam se da vas nisam umorila, pričamo o izgradnji kapaciteta za visoko obrazovanje. Mislim da je ideja da pitanja postavljamo sada ili kasnije, jer sam ja premašila svojih pola sata, jel da? Hvala najlepše, Sofiji. Pitanja bih ipak zamolila da ostavimo nakon sve 3 prezentacije. Samo bih dodala da vas ne obeshrabi priča o strukturnim projektima i dalje imamo projekte koji se odnose na studijske programe. Da li strukturni, da li zajednički, razlikujemo po tome gde treba da se vidi njegov efekat. Ako će njegov efekat da se vidi na nivou vaše ustanove, visokoškolske ustanove pre svega i drugih ustanova, pojedinačnih škola, civilnog društva koje učestvuju u projektu, onda je to zajednički projekat. Ministarstvo možete i ne morate da zamolite da učestvuje, nije vam neophodno, ali ako hoćete da radite ove velike teme koje treba da se primene u celom sistemu obrazovanja, onda morate raditi strukturni projekat, onda je to komplikovanije. Malo, ali naravno i takvi projekti se finansiraju. Nismo napustili nacionalne projekte, ranije smo imali podelu da li pored programskih država učestvuje samo Srbija ili učestvuje još neko sa Zapadnog Balkana i pošto smo u ranijim godinama imali budžetsku alokaciju samo za Srbiju, imali smo jako veliki broj projekata samo Srbija plus najmanje 3 države Evropske unije, bez obzira na broj institucija. Sada, kako je budžet regionalan za ceo Zapadni Balkan, u jednom trenutku prošle godine postojala je bojazan da li će biti i dalje nacionalnih projekata. Nacionalnih projekata i dalje ima ih manje, ali ne morate obavezno da sarađujete sa regionom ako je tema projekta takva da to nije primereno. Ili vi mislite da bi to bio problem? Pošto raditi strukturni projekat sa regionom zaista zna da bude jako zahtevno. Tako da nemojte da vas to obeshrabri što je sada regionalni budžet i dalje ima prostora za sve vrste projekata i na sve ono što smo navikli kroz Tempus, ali sada samo u malo drugačijem pakovanju. A onda ćemo se pitanjima baviti
nešto kasnije. A sad nešto sasvim drugačije što će predstaviti kolega Nemanja, to je mobilnost u visokom obrazovanju. Vrsta projekata koja je dosta drugačija u odnosu na ovu, ipak ih zovemo projekti, za njih mora da se konkuriše, ali nije im to suština. Dobar dan svima. Ja ću vam predstaviti projekte kreditne mobilnosti u visokom obrazovanju u okviru Erasmus Plus programa. Proći ću kroz mogućnosti koje se pružaju u okviru ove aktivnosti u samom programu, kroz osnovne principe kvaliteta u mobilnosti i kroz konkursnu prijavu za 2016. godinu i mogućnosti koje se javljaju. Kada pričamo o kreditnoj mobilnosti u Erasmus Plusu, to predstavlja zapravo međunarodno otvaranje starog programa Erasmus koji postoji decenijama u Evropskoj uniji i do sada je nekoliko miliona studenta i nastavnika u okviru Evropske unije prošlo kroz program Erasmus Srbije od prošle godine, odnosno od prošle godine konkurisanjem, to jest od ove godine učešćem, pod istim ili sličnim principima učestvuje u ovoj aktivnosti kao i nekadašnji Erasmus studenti i nastavnici. Ono što je važno napomenuti jeste da je ovo spada u decentralizovane akcije u okviru programa, to znači da se o njima odlučuje na nacionalnom nivou, nacionalne agencije programskih zemalja su te koje odlučuju odobravanje ovih projekata i institucije iz programskih zemalja su te koje podnose projekte svojim nacionalnim agencijama. Kroz rezultate konkursa za 2015. smo već prošli, pa se neću dugo zadržavati sa njima, samo da su oni bili veoma uspešni za Srbiju i visokoškolske institucije Srbije. Taj odnos između odlaznih i dolaznih mobilnosti je bio jako povoljan i ukupan budžet koji je Srbija povukla je u principu impresivan. Ono što u 2016. godini možemo da očekujemo je 22,7 miliona evra, što je nešto više nego prošle godine. I ono što je veoma važno jeste da se dodatno 3,8 miliona evra koji su neiskorišćeni u protekloj godini očekuju da budu dodati tome, tako da je cifra poprilično dobra i da što se nas tiče očekujemo stvarno veliki broj projekata, odnosno prijava u okviru programa. Što se tiče novog konkursa, veoma je važno da pogledate zemlje, Marija je o tome ranije pričala u uvodnoj prezentaciji, zemlje koje imaju najveće budžete za region Zapadnog Balkana. Mi smo ovde izdvojili nekoliko zemalja čiji su budžeti zaista veliki i gde se procenjeni broj mobilnosti poprilično veći u odnosu na druge. Negde naša preporuka jeste da se skoncentrišete na da svoje najviše napora zapravo uložite u saradnju i traženju partnera iz ovih zemalja, jer je tu najveća šansa da ćete zapravo imati odobrene projekte. Što se tiče samih projekata za mobilnost, oni podrazumevaju u slučaju mobilnosti studenta zapravo razmene na svim nivoima studija, obuhvataju sve discipline i mogu trajati od 3 do 12 meseci. Važno je reći da studenti na osnovnim studijama mogu učestvovati u mobilnostima tek od druge godine. Ovim delom je predviđena studentska praksa koja može trajati od 2 do 12 meseci, ali ona za zemlje Zapadnog Balkana trenutno nije predviđena u ovom konkursnom roku kao ni prošle godine. Što se tiče mobilnosti nastavnog i nenastavnog osoblja, postoje dva tipa ove mobilnosti, to je mobilnost radi usavršavanja i mobilnost radi učestvovanja u nastavi. Što se tiče mobilnosti u cilju usavršavanja, tu naravno mogu učestvovati i nenastavno i nastavno osoblje i podrazumeva se da to predstavlja neku razmenu iskustava, učenje novih principa, procedura, načina na koji visokoškolske institucije u inostranstvu funkcionišu. Što se tiče učestvovanja u nastavi, ono je poprilično jasno, s tim da se računa da jedna nedelja treba da ima minimum 8 sati nastave. Sami projekti su bilateralnog karaktera i podrazumevaju saradnju između jedne programske i jedne partnerske zemlje, naravno u slučaju Srbije. Minimalni konzorcijum projekta u tom slučaju predstavlja jedna visokoškolska institucija iz programske zemlje ili nacionalni konzorcijum za mobilnost koji više visokoškolskih institucija može da napravi i one u slučaju da je jedna institucija more da budu nosioci Erasmus povelje za visoko obrazovanje, u slučaju da postoji
nacionalni konzorcijum, sve institucije koje tu učestvuju moraju biti nosioci Erasmus povelje za visoko obrazovanje. Pored toga, konzorcijum čini jedna visokoškolska institucija iz partnerskih zemalja, odnosno iz Srbije, gde je obavezna nacionalna akreditacija. Veoma je važno da vam napomenem da ovaj projekat podnosi visokoškolska institucija iz programske zemlje, da nikad to ne izgubite iz vida, jer naše institucije prosto ne podnose projekte, nego samo učestvuju njima. Da bi projekat otpočeo, jednom kada je odobren od strane nacionalne agencije, visokoškolske institucije potpisuju interinstitucionalni ugovor. Interinstitucionalni ugovor je dokument koji je zapravo osnova te mobilnosti i ona definiše osnovne principe kvaliteta i izlistane u Erasmus povelji za visoko obrazovanje. Međutim, kako visokoškolske institucije iz partnerskih zemalja nisu nosioci povelje, one kroz interinstitucionalni ugovor zapravo pristaju i obavezuju se na odredbe koje su date u povelji. I on se naravno potpisuje pre početka mobilnosti, odnosno se smatra da sa projektom može da se krene tek kad je interinstitucionalni ugovor potpisan. Što se tiče ugovora između visokoškolskih institucija iz programskih i partnerskih zemalja, neki od vas ste verovatno imali prilike već da ga vidite, sadrži informacije o institucijama, sadrži informacije o broju mobilnosti po godini, preporučeno znanje jezika koje studenti i nastavnici treba da znaju kada odlaze na razmenu, sadrži osnovne principe i zahteve za sprovođenje mobilnosti, tu je veza sa Erasmus poveljom. Sadrži neke određene dodatne zahteve ukoliko oni postoje vezano za studenta. Sadrži naravno kalendar za svaku instituciju kada je prijem, kada treba slati studente, kada počinje nastava, kada su ispitni rokovi. Sadrži informacije o sistemu ocenjivanja, o vizama. Institucije su dužne da pruže sve informacije o osiguranju studenta kao i smeštaju i naravno potpisuju ga ovlašćene osobe za zastupanje institucije, odnosno u slučaju univerziteta rektori. Što se tiče naših visokoškolskih institucija, veoma je važno da obratite pažnju da postoje dva tipa interinstitucionalnih ugovora i to je nešto što nam se dešavalo u prošloj godini. Postoji ovaj ugovor između dve programske zemlje i postoji ugovor između programske i partnerske zemlje. Prosto vodite računa šta vam partneri pošalju, nisu uvek tako pažljivi, pa dešava se da po navici pošalju interinstitucionalni ugovor između dve programske zemlje, pa onda imamo problema. Što se tiče same povelje, odnosno čiji su principi izlistani u interinstitucionalnom ugovoru između programske i partnerske zemlje, ona kaže da ne sme da postoji diskriminacija bilo kakve vrste u odnosu na studente, da mora da postoji period priznavanja mobilnosti, da ne smete da naplaćujete školarine studentima, da morate da objavite katalog kurseva koji u ponudi svim studentima koji su na razmeni, da mora da postoji priprema studenta koji odlaze na mobilnost, da ste dužni da adekvatno pripremite vaše studente zapravo i jezički i administrativno i logistički koji odlaze na razmenu, da morate da pružite pomoć, odnosno informacije vezano za vize, za smeštaj i za osiguranje studentima koji dolaze, da morate da imate jasne smernice za dolaznu mobilnost i da morate da ih jednako tretirate. Takođe, dužni ste da pružite lingvističku podršku, mentorstvo, integrisanje u lokalno društvo studentima koji dolaze. Ono što su važni dokumenti u slučaju kreditne mobilnosti, u slučaju studenta, to je ugovor o učenju koji je centralni dokument koji potpisuju 3 strane i to je odlazna, dolazna institucija i sam student. U njemu se definišu ishodi učenja, priznavanje perioda mobilnosti, prava i obaveze svake strane i jednom kada je potpisan on se naravno može menjati, ali sve strane moraju biti saglasne sa time. Ugovor o mobilnosti je pandan ugovor o učenju samo za nastavno i nenastavno osoblje u kojem se izlistavaju obaveze koje će zaposleni koji ide na razmenu imati na instituciji na koje je otišao. Kao što sam ranije rekao, minimum koji se računa jeste 8 sati nastave nedeljno. U slučaju da imate nepune nedelje, računa se proporcionalno broju dana u odnosu na 8 sati. Sam konkursni rok 2016. nosi značajna sredstva, negde otprilike 26,5 miliona
evra za naš region u okviru ove akcije. Budžeti će biti izlistani na web sajtovima nacionalnih agencija, link ćemo vam dati na kraju ove prezentacije, tako da možete proveriti sada, s obzirom da je danas objavljen poziv, očekujemo da će to i uskoro biti objavljeno na sajtovima nacionalnih agencija. Ono što je važno jeste da u projektima koji će biti podnošeni, iako vi nećete biti ti koji ćete ih podnositi, imat ćete sigurno neki određeni input koji će vam partner iz programske zemlje tražiti, jeste da mora biti vezano za strategiju internacionalizacije i vaše visokoškolske institucije i važno je da postoje usaglašeni kriterijumi ocenjivanja u različitim nacionalnim agencijama, tako da u principu sa jednako kvalitetnim projektom trebalo bi da prođete i u Estoniji i u Portugaliji. To je sad, naravno, ukoliko se ono uklapa ukupan budžet i u njihove planove. Što se tiče kriterijuma za ocenjivanje samog projekta, tu je naravno relevantnost veoma važna. Užasno je, tu je važno napomenuti upravo koja je veza sa strategijom internacionalizacije institucije iz programske zemlje, ali takođe iz partnerske zemlje, kao i koji su i koliko kvalitetno obrađeni tipovi mobilnosti i na kojim nivoima. Kvalitet saradnje se ocenjuje kroz prethodno iskustvo i dobro definisanje odgovornosti i zadataka. Ukoliko ste imali neka iskustva kroz neke druge programe, vredno je napomenuti tu, jer će sigurno biti ocenjivano adekvatno. Prethodno iskustvo u okviru samog Erasmus Plusa naravno trenutno nije tema jer je program prosto u drugoj godini svog izvođenja. Sam kvalitet projektne prijave i sam kvalitet procedura selekcije, podrške i priznavanja perioda mobilnosti se takođe ocenjuje i na kraju ocenjuje se očekivani rezultat i samo širenje informacija o samom projektu mobilnosti. Što se tiče pravila finansiranja, važno je da znate da postoje 3 grupe zemalja, onih sa visokim, srednjim i nižim nivoima troškova života i sledstveno tome studenti dobijaju stipendije 850, 800 i 750 evra za ove različite grupe, dok studenti koji dolaze u partnerske zemlje, odnosno u Srbiju, dobijaju 650 evra. Dnevni iznosi stipendija za zaposlene na visokoškolskim institucijama po ciljnim opet zemljama su izlistane u tabeli. Ostavit ću vas da pogledate par sekundi. Putni troškovi se nevezano od stipendija finansiraju određenim grupama, tako da u zavisnosti od toga koliko su 2 grada koje prelazite daleko, dobit ćete određeni iznos. Za računanje se koristi daljinar koji je dostupan na sajtu Evropske komisije i on je jedini merodavan alat za merenje razdaljine. Što se tiče samog konkursa, on je objavljen danas. Očekivani rok za prijave koje se podnose nacionalnim agencijama je 2. februar 2016. godine. Trajanje projekta može biti 16 ili 24 meseca i to su u ovom roku planirane mobilnosti za školsku 2016-2017. godinu. Uzima se da od juna jeste početak projekta, a od jeseni bi trebalo da krenu konkursi za mobilnosti. Ono što dosta često u svakodnevnom radu dobijamo kao pitanja jeste kako do partnera i istini za volju nije uvek lako naći partnere koji su spremni, ali na našu sreću sve više ima institucija koje iz inostranstva kontaktiraju i nas i univerzitete i visoke škole u potrazi za partnerima. U principu naš savjet je da partnere prvo treba da tražite u postojećim partnerstvima, u različitim projektima koje ste već imali do sada. Možete da koristite našu bazu projekata u kojoj imate veoma detaljno sve učesnike iz inostranstva koji su učestvovali u saradnji sa našim institucijama, tako da negdje ideja jeste ko je već učestvovao u nekim projektima sa našim institucijama, verovatno će lakše učestvovati opet. Različite organizacije organizuju različite kontakt seminare i infodane vezane za ove aktivnosti i
Ono što možemo da vam najavimo jeste da ćemo spremiti jedan upitnik za traženje partnera koji ćemo, ja se nadam, uskoro objaviti, što će biti naš napor u tom smislu u pomoći traženja partnera. Što se tiče korisnih linkova, sad, nažalost, s obzirom da je danas objavljen poziv, konkursni formular, imate link za 2015. godinu, vodič za preuzimanje takođe ažuriran sa novom adresom, link do nacionalnih agencija je ostao isti, a za sam program Erasmus Plus imate i Twitter i Facebook adrese. I ovo su naši podaci u slučaju da vam zatrebamo za bilo šta. Hvala. Hvala Nemanji najlepše. Naravno, ako vam budu trebali partneri, potrudit ćemo se da pomognemo, ali ono što vas uvek pitamo i što moramo da vas pitamo kad je ova vrsta projekata u pitanju, jeste na šta primate studente. Ne samo koje šaljete, jer to je najlakše. Možete poslati iz bilo kog studijskog programa ako ste voljni da im priznate period proveden na mobilnosti, već na šta primate studente i kakvu im nastavu nudite. Ne mora biti ceo studijski program akreditovan na engleskom jeziku, ali mora postojati mogućnost da ako student nešto položi, da može da mu se izda potvrda da je to položio. Što bi značilo da postoji mogućnost da visokoškolska ustanova na stranom jeziku, ako ne dolaze studenti koji znaju naš jezik, neke od jezika na kojima se drži nastava u Srbiji, mislim tu i na mađarski, ne samo na srpski, i parcijalno na albanski, ako govorimo o jugu Srbije, moraju studenti jednostavno imati mogućnost da pohađaju nastavu na jeziku koji razumeju. Tako da je vrlo važno da radimo na razvoju kataloga kurseva, onih koje možemo da ponudimo studentima na razmeni, kako bi ovaj broj od oko 1400 koji smo danas čuli više puta bio veći. Jer i veća će biti dolazna mobilnost ako imamo gde da ih primimo. Vremenom, s našim učešćem u programima Evropske unije, sredstva za mobilnost će biti sve veća. Od nas kao države, od vas kao visokoškolskih ustanova, od svih nas zavisi u kojoj meri možemo da ih iskoristimo. Jer ukoliko nemamo dovoljno da ponudimo, ne možemo da iskoristimo. Za sada, u ovom trenutku mi imamo dovoljno da ponudimo. Ali je važno da radimo na tome da možemo da održimo taj korak. Jer svi želimo da pošaljemo studenti i kad raspisujemo konkurs za upis studenta, da možemo da kažemo naša ustanova ima ugovore s toliko i toliko visokoškolskih ustanova. Ako budete studirali kod nas, pored toga i toga, nudimo i mogućnost razmene na nekoj godini studija, kao jednu realnu mogućnost koju dodatno ne plaćaju ni studenti ni roditelji. I naredna prezentacija koja nas deli od pitanja jeste prezentacija koja je posvećena omladinskom delu programa. Mi imamo zadovoljstvo da sarađujemo već neko duže vreme sa organizacijom Hajde da, koja je kontakt tačka za Erasmus Plus Mladi u akciji, i naš kolega Srđan Mitrović je sa nama. Dobijamo dosta pitanja i Srđan dobija verovatno dosta pitanja od visokoškolskih ustanova i od drugih institucija formalnog obrazovanja i mislim da je sad dobar trenutak da se na što veći broj tih pitanja i odgovori. Izvoli, Srđane. Hvala, Marija. Moje ime je Srđane, dolazim ispred grupe Hajde da. Mi radimo kao kontakt tačka za program Mladi u akciji, to je Erasmus Plus Mladi u akciji. Ono što je Marija napomenula, mi trenutno kao omladinski sektor nemamo problema sa potražnjom. Potražnja omladinskih organizacija, oni koji rade sa mladim institucije, je velika, 4 puta više nego što može Brisel da ih finansira. Tako da mi se nadamo budućem osnivanju nacionalne agencije koja će urediti ovu oblast. Jednu napomenu pre nego što krenem, ovo nije moj prirodni setting, ja imam samo 30 cm od mikrofona kako vi možete mene da čujete, mi radimo s mladim, bavimo se neformalnim obrazovanjem, tako da ja moram da gledam prezentaciju i da pričam u mikrofon kako bi me vi čuli, obično volim da stojim i da se krećem. Jedan mali uvod pre nego što krenemo u mogućnosti koji se nude mladima i omladinskim radnicima u programu Erasmus Plus je, mi kao kontakt tačka radimo 10 godina i naša uloga je da povećamo broj projekata, ali i kvalitet projekata koje dolaze iz Srbije u Brisel. Jer mi trenutno možemo samo da apliciramo u okviru omladinske komponente direktno u Brisel. Znači, o čemu će danas biti reč? Imamo ovih 9 tačaka, neću dužiti, gledat ću da to smestimo nekih 20 minuta kako bi imali dovoljno i za pitanja. Prvo ću pokazati prioritete Erasmus Plus programa i čućete malo o mladima sa smanjenim mogućnostima. To je glavna ciljna grupa ovog programa. Posle ćemo malo pričati o koje aktivnosti su otvorene za te mlade, onda ko su omladinski radnici, i koje aktivnosti mobilnosti su otvorene za omladinske radnike.
i poslednje 4 tačke su vezane za rokove, ko može da bude nosilac, ko može da bude partner i gde možete da aplicirate već početkom 2016. godine. Sad, da, još jedna stvar, znam da je pred ručak najviše opada pažnja, baš sinoć sam googlovao i tražio istraživanje, ubedljivo je najniža pažnja pred ručak i posle ručka 15 minuta, tako da je to je moj termin. Probat ću malo da vas i zabavim kako bi vam držao pažnju. Prioriteti Erasmus Plus programa u oblasti mladih su prvi je unapređenje ključnih kompetencija, veština i zapošljivosti mladih, kao jedan od najvećih prioriteta celog programa. Drugi je promovisanje inkluzije i dobrobiti mladih u društvu. Treći prioritet je unapređenje u domenu rada sa mladima i omladinskih politika na lokalnom, nacionalnom i međunarodnom nivou. Ovo su 3 osnovna prioriteta u koje možemo dodati je jačanje potencijala mladih za aktivno učešće u građanskom društvu, razvoj liderskih veština, solidarnosti itd. Ovi prioriteti su jedan od glavnih razloga zašto se ovaj program veoma često i masovno koristi u Srbiji. Zato što su ovi prioriteti nešto što možete da nađete u nacionalnoj strategiji za mlade, nešto što možete da nađete u statutu studentske organizacije ili neke male organizacije iz Aleksinca koji su tek krenuli. Tako da praktično prioriteti su slični i organizacije vide to kao prirodni nastavak njihovog rada. Sad, ko su mladi sa smanjenim mogućnostima? Mladi sa smanjenim mogućnostima su ciljna grupa ovog programa i za razliku od mladih koje učestvuju u formalno obrazovnim programima i okviru mobilnosti studenta, ovo je opozicija jedne strane. Znači, to su mladi od 13 do 30 godina koji prepoznaje ovaj program, koji su u odnosu na svoje vršnjake u manje povoljnoj situaciji usled ekonomskih razloga, zdravstvenih razloga, geografskih razloga, kulturalnih razloga, obrazovnih, socijalnih i invaliditeta. Znači, u okviru ove komponente programa Erasmus Plus, omladinske komponente, mi tražimo mlade ljude koji su iz ovih kategorija kako bi ih podržali i kako bi neko iz Prijepolja prvi put vadio pasoš kako bi otišao na trening u Finsku i tamo prošao 15 dana neke obuke koje će sutra dan mu sigurno biti korisne. I to je najteži zapravo deo našeg posla. Sad, za te mlade u Srbiji su otvorene aktivnosti mobilnosti mladih koji imaju cilj da negde podstaknu te mlade da se razvijaju, da uče, da volontiraju, da prolaze treninge, da učestvuju u neformalnom obrazovanju i postoje 2 tipa aktivnosti koje se nude u ovom programu. Omladinske razmene, ukoliko ste radili letnje škole, kampove, to je vrlo sličan koncept i one omogućavaju da se mladi sretnu od 5 do 21 dan na jednom mestu i da prosto obrađuju neku temu koje su od opštenog društvenog značaja. Znači, može da bude i otkrivanje novih kultura, kulinarstvo, ali, primjer radi, imate omladinske razmene koje se bave game dizajnom. I kao jedna kategorija ljudi koji u Srbiji ubedljivo ima najveću prosečnu platu, to mladima može da bude vrlo interesantno i to može da bude prvi korak u razvoj svojih veština i da ih zainteresujemo da prosto se uključe i da možda u formalno obrazovanje kako bi sutra dan mogli da budu game dizajneri. Druga aktivnost je Evropski volonterski servis. Evropski volonterski servis je negde moja omiljena komponenta programa i to omogućava onim mladima od malo pre da putuju i da u periodu od 2 do 12 meseci volontiraju, usavršavaju se u nekoj stranoj zemlji ili izvan Evropske unije, u Evropskoj uniji ili izvan Evropske unije. Primjera radi, mi smo slali volontere iz Srbije na Island, u Reykjavik, ali takođe smo dobijali volontere iz Reykjavika koje smo uključili u naše programe u Beogradu ili u Vranju ili u Subotici i tako dalje. I mladi dobijaju priliku da se uključe u rad organizacije, oni do 35 sati nedeljno moraju da budu angažovani i njihova tema, njihovog IVS-a ne mora da bude povezana s formalnim obrazovanjem. Tako da smo imali
momka koji je završio mašinstvo, a radio je s klincima u dnevnom centru sa Downovim sindromom. Ili smo imali momka koji je završio pedagogiju, on je radio u organizaciji koja se bavi solarnim generatorima u Češkoj. Tako da prosto je to otvoreno i prosto je to na mladima da sami odaberu. Nekad nakon IVS-a studenti ili mladi odaberu potpuno da promene svoj profesionalni razvoj, put profesionalnog razvoja. Ovu mapu smo priložio kako bi vam ilustrovao gde se mladi iz Srbije idu i iz kojih zemalja mladi dolaze u Srbiju. Koncept smo ukrali od Air Srbije, Lufthansa i avioprevoznika, da bi nekako vam ilustrovali plastično kako to sve izgleda. Znači, gotovo ne postoji zemlja u Evropi s kojom nismo sarađivali i nama je posebno drago što od 450 mladih koji je bio uključen u IVS, 300 mladih iz Srbije išlo na IVS, a imali smo 150 mladih volontera iz svake zemlje u Evropi koji su boravili iz svake programske zemlje, koji su boravili u Srbiji i pomagali. Primjera radi, imamo trenutno volontere u Somboru, u Leskovcu, u Nišu i tako dalje, koji rade na lokalnom nivou. I sad, ko su omladinski radnici? Ta grupa mladih, zovu ih ponekad ninja, zato što nisu baš ljudi sigurni ko su i šta rade. Znači, omladinski radnici su po nekoj definiciji osobe koje osmišljavaju i vode program obrazovnog karaktera, kreirani sa svrhom pružanja podrške mladima u procesu osamostaljivanja. I omladinski radnici pomažu mladima u ličnom i socijalnom razvoju kako bi postali aktivni članovi društva i stekli veštine, kompetencije i znanja. Omladinski radnici su najrazličitije kategorija i na evropskom nivou ne postoji neki konsenzus. Vi imate na treningu od volontera do scout lidera, preko nastavnika, profesora, pedagoga, ljudi koji rade u Centru za socijalni rad ili omladinskim centrima, u naravno državama gde postoji profesija omladinskog rada, prosto oni dolaze kao profesionalci, kao Skandinavija, Engleska i tako dalje. I omladinski radnici su drugi fokus, druga ciljna grupa fokus omladinske komponente Erasmus Plusa, tako da i za njih su otvorene vrlo stručni, mogućnosti stručnog usavršavanja kako bi oni radili svoj posao bolje. Znači, bez nekog, da ulazimo u detalje, i na našim obukama imamo vrlo često nastavnike iz osnovnih škola ili srednjih škola i profesore i tako dalje. Sa fakulteta manje, ali to je najrazličitiji miks ljudi koji su tu došli da dobiju neki novi kapacitet u radu sa mladima, u bilo kom kontekstu. Tako da za omladinske radnike imamo seminare, treninge, događaje za uspostavljanje kontakata i saradnje, studijske posete, prakse, to je praćenje organizacije iz inostranstva koja je aktivna polje s mladima, to je onaj job shadowing koji nikad ne znamo kako da prevedemo. I ovde nema uzrasnih ograničenja, kao što ste videli sa mladima kad radite imate od 13 do 30 godina, najstariji omladinskog radnika koga sam ja upoznao imao je 62 ili 72 godine, čini mi se. I on je bivši skaut i radi s mladima radionice u Engleskoj i prosto on uživa u svojoj penziji tako što radi u lokalnom omladinskom klubu. E sad, vidite ove rokove i ove datume. Ništa od ovoga nije tačno. Ovo je pravljeno juče kada smo mi imali jednu informaciju ko će biti rokovi. Takođe smo imali insajdersku informaciju možda koji će možda biti rokovi u sledeće godine. Jutro smo dobili zvanično kada je raspisano da su se te stvari izmenile. Ja sam malo pre hteo da prepravim svoju prezentaciju, čisto da vam dam pravu informaciju, ali onda sam zaustavio sebe i rešio sam da vam pokažem kako funkcioniše jedan deo ovog programa, a to je da svake godine vi imate nove rokove, imate nove okvire, imate nove zadatke i morate svake godine, to je krajem svake godine da pratite šta će to biti sledeće godine, jer ukoliko imate nešto odštampano, recimo programski vodič ili ovu stranu, to može za 6 meseci da više ne važi. Tako da, naravno, poslaćemo vam link, ispravit ćemo ove stvari, poslaću vam ja link
to jest posjećamo pravu informaciju. Ono što treba da znate je da mi možemo direktno da apliciramo u izgradnji kapaciteta u oblasti rada sa mladima, to je ovo u plavoj boji, i novi rokovi koje možete da zapišete u rokovnik je 2. februar za predaju projekata i 1. jul za predaju projekata. Znači, umesto 3. aprila, 2. septembra. I grantovi su, ja mislim, ostali isti, do 150.000 € po projektu. I tu možemo da budemo aplikanti, dok u okviru ovih drugih akcija mi možemo da budemo isključivo partneri. Ukoliko prvi put radite, moja je preporuka topla da prvo budete partneri na projektu, da naučite kako funkcioniše sistem, gledate vaše partnere koji to možda rade deceniju ili više i onda krenete sa direktnim apliciranjem. Sad, ko može da aplicira? To je pitanje, jako bitno. U okviru one plave ključne akcije 2, prva grupa su neprofitne organizacije, asocijacije, NVO-i, udruženje građana, organizacije civilnog društva, kako god je lokalni pravni sistem to reguliše. Drugo je Nacionalni omladinski savet. I treće su javno telo s lokalnog i regionalnog i nacionalnog nivoa. To su uglavnom do sada bile opštine, kancelarije za mlade, institucije koje se direktno bave mladima. Ovo vam može biti interesantno. Ko može biti partner na projektu? Neću prolaziti kroz sve ovaj spisak, predug je, ali ono što je interesantno je da visokoškolske ustanove mogu da učestvuju, fondacije, organizacije kulture, javna preduzeća i tako dalje. Ovo ranije nije bilo moguće u programu Mladi u akciji 2007-2013. i ovo otvara mnogo mogućnosti za najrazličitije projekte. Sada jedna omladinska organizacija zajedno sa fakultetom, sa Telenorom i sa jednom softverskom kompanijom je dizajnirala projekat koji se tiče pravljenja softvera za mlade koji su oštećenog vida. Ranije to nismo mogli da radimo i ovo je polje gde vi možete da sarađujete direktno sa civilnim društvom, jer sama ideja programa Erasmus Plus je da sarađuju različiti sektori, što se ranije vrlo retko dešavalo, ali smo sada upućeni jedni na drugi i mislim da to može da dovede do jednog zanimljivog miksa za nas. Sad, kao još jedan posjet, znači nosilac projekta samo možete da budete u okviru izgradnje kapaciteta u oblasti rada sa mladima. Jedno 20% svih pitanja vezano za apliciranje je vezano da li ja mogu da apliciram nacionalnoj agenciji, Portugalskoj nacionalnoj agenciji. Ne, mi apliciramo u Brisel, mi nemamo trenutno nacionalnu agenciju. Ukoliko organizacija iz programske zemlje aplicira, ona će to dati svoje nacionalne agencije, vi ćete biti partner, tako da mi šaljemo projekte u Brisel. I ono što mogu da najavim je da će 2. novembra isto organizujemo, u stvari Ministarstvo omladine i sporta organizuje i mi pomažemo u realizaciji infodana za omladinsku komponentu, znači isto kao ovo danas, samo za baš tu komponentu. I imam najavu obuka u Zrenjaninu, Somboru i Vranju, što u novembru i decembru će se desiti, sve na sajtu, već je poziv na sajtu Erasmusa i imat ćemo kao i uvek dan konsultacija pred rok 2. februar, ukoliko zaglavite na 50% aplikacije, ne znate kako da rešite neke dileme, jer ovaj program ima tu administrativnu komponentu i ponekad nije najjasniji aplikantima, to je deo i u administraciji na koje moramo prosto da se navikavamo, jer ukoliko dobijete grant, onda mi je posle vrlo jasno zašto radite, zašto se bavite to administracijom. I imali smo pitanje, samo možda bih odmah odgovorio, znači oko nacionalne agencije, znači mi nemamo nacionalnu agenciju, ukoliko studentska organizacija studenta želi da aplicira, ona može kao i bilo koja organizacija civilnog društva i vi šaljete projekat kao nosilac u Briselu, ova 2 roka koje smo spomenuli, 2. februar, 1. jul, a ukoliko želite da budete partneri, vi možete da budete partneri u organizacijama iz programskih zemalja ili iz drugih partnerskih zemalja, to je prosto otvoreno. Ali mi trenutno nemamo nacionalnu agenciju koju možemo direktno da apliciramo, kao što imaju programske zemlje. Toliko od mene, hvala i otvaramo za pitanja.
Hvala puno, Srđane. Pre nego što pređemo na pitanje, ja bih želela da kažem da su se nama dva državna sekretara iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, profesor Zoran Mašić i profesorka Zorana Lužanin, pošto nam je nedostajao rok za podnošenje, opet se vraćamo na one velike projekte iz oblasti izgradnje kapaciteta za visoko obrazovanje, profesorka Lužanin će nas onda upoznati sa detaljima vezano za obraćanje Ministarstvu za strukturne projekte. Znači ne za sve vrste, nego za strukturne. Hvala. Pre svega dozvolite da vas pozdravim još jednom u ime Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Drago mi da sam ovde, dugo mi izvinjenja za kašnjenje. Ima nekoliko stvari. Znači, Ministarstvo je izuzetno zainteresovano za strukturne projekte. Znači, nekako smo zatekli u Ministarstvu, svako je svakog krivio, što partneri visokoškolske ustanove da Ministarstvo ne želi svoj deo da radi, a Ministarstvo opet da to što projekat proizvede kao da nema veze sa politikom, obrazovnom politikom koje Ministarstvo želi da donese ili da je primeni. Ono što smo od prošle godine onda predložili da su ovo stvarno naši zajednički projekti i pošto je Strategija razvoja obrazovanja usvojena 2012. godine, a u januaru ove godine, kao što znate, usvojen je akcioni plan, Ministarstvo kao partner želi da učestvuje na strukturnim projektima i da da podršku onim projektima koji su u skladu sa akcionim planom. Što to znači, verovatno vam ja sad izvinjavam ako ću ponoviti, Marija već rekla, to znači da za sve strukturne projekte mora biti jasno koji se to akcije gađaju, odnosno aktivnosti i na koji način i koliko su u skladu sa strategijom. Ukoliko toga nema, Ministarstvo ne podržava takve projekte. Međutim, ono što je itekako važno Ministarstvu jeste da smo mi otvoreni za razgovor početkom novembra meseca, a to je i za teme koje možda trenutno niko ne razmišlja o njima, a Ministarstvo bi bilo izuzetno zainteresovano. Tako je prošle godine jedan strukturni projekat i napravljen, a tiče se kratkih ciklusa i part-time studija, jer to mi de facto nemamo uvedeno u sistem, pa smo znači predlagali da neko napravi takvu vrstu projekta čije rezultate ćemo odmah implementirati. Znači, s jedne strane, svi oni koji su zainteresovani, a nemaju do kraja svoju ideju šta bi mogli, a žele strukturni projekat, mogu da nam se jave. Znači, početkom novembra mi bi onda organizovali negde sredinom novembra razgovor, znači sa onima koji žele da uđu u strukturni projekat, da mi iznesemo koje su to eventualno teme. To bi vas molila da se javite na mail razvoj@mpn.gov.rs. E sad, oni koji imaju ideju za strukturni projekat i koji će praviti takvu aplikaciju, znači rok da se dostavi Ministarstvu, da li Ministarstvo želi da bude partner ili ne, bi bio 15. decembar, a Ministarstvo preuzima obavezu da do 30. decembra odgovori koliko je sve to u skladu sa potrebama znači obrazovnih politika koje sprovodi Ministarstvo. Znači, još jednom početkom novembra molim sve one institucije koje bi želele eventualno da konkurišu sa strukturnim projektom, da se jave kako bi napravili zajednički sastanak u Ministarstvu, a za one koje imaju ideje, znači 15. decembar bi bio rok za predlaganje. Ja ću, svakako ćemo staviti ili na sajt Tempus kancelarije ili na naš, šta to znači 15. decembar, naravno ne treba nam cela aplikacija, nama treba ukratko opis i koja je to veza sa strategijom, to bukvalno stane na jednu i po stranu, ne treba naravno celu aplikaciju, nećete ulaziti u to dok ne vidite da li imate saglasnost, a znači 31. decembar, odnosno 30. decembar je rok da vam Ministarstvo kaže da li može da bude partner na takvom projektu. Hvala vam. Hvala najlepše profesorki Lužanin, što bi značilo da onda od 31. decembra do 10. februara ima dovoljno vremena da se razrade ostali delovi projektne prijave. Ako je odgovor negativan, onda možete da promenite i da se prijavite kao zajednički projekat, ali da promenite malo ciljeve projekta, dakle ni onda nije smak sveta, samo da ne radite strukturni projekat. Ali svakako je odgovor blagovremen da i dalje možete da nastavite sa pripravom projekta za ovaj projektni ciklus. Sad smo otvoreni za sva vaša pitanja koje se odnose na sve ove vrste projekata ili nešto što možda nismo spomenuli, a bitno vam je. Izvolite. Izvolite, profesorka. Pa evo ja
Zapravo nemam pitanje, imam samo jednu konstataciju i dopunu za sve učesnike vezano za ključnu akciju 1 i projekte mobilnosti. Do sada su univerziteti bili uključeni u one Bazileusa mobilnosti i to je išlo kako je išlo, međutim ono što sledi, što svima nama prosto, što stoji ispred svih nas je intenziviranje internacionalizacije univerziteta i poseban akcenat je na mobilnosti. Praktično će se i kriterijumi za merenje performansi rada univerziteta, fakulteta u njihovom sastavu svakako će obuhvatiti te aspekte mobilnosti koji su veoma merljivi. Tako da evo poziv svima da prosto da se toj oblasti maksimalno posvete i da intenziviraju saradnju sa univerzitetima s kojima su imali i Tempus projekte, te liste su dostupne partnerskih univerziteta i da iniciraju te projekte i da prosto se potrude da proceduralno pripreme i svoje rektorate i fakultete, Erasmus koordinatore ili SPB koordinatore na procedure vezano za pripremu mobilnosti, realizaciju mobilnosti i ono što je važnije još, ne samo slanje naših studenta i osoblja, već i prijem studenta i osoblja, jer definitivno to će biti jedan važan kriterijum o ocenjivanju, da ne govorimo o međunarodnom rangiranju i merenju performansi univerziteta, već praktično i pojedinačnih visokoškolskih ustanova, da ne pominjemo uslove za finansiranje i ostalo. To će se videti, ali prosto sad je trenutak da se te aktivnosti intenziviraju. Eto, toliko. Hvala najlepše. Ja bih želela samo da dodam da je Univerzitet u Kragujevcu zaista primer dobre prakse u pogledu kataloga kurseva koji je dostupan na sajtu. Sajt je na engleskom jeziku. Mogu zainteresovani strani studenti da vide više informacije od onih koji se nalaze u nekoj nacionalnoj bazi programa. Svi konkursi se objavljuju na sajtu rektorata, tako da to je nešto ka čemu težimo. Da iskoristim priliku profesorkinih saveta, da dodam i da vredi pogledati kriterijume. Sada, planirali smo o tome da pričamo malo kasnije sa institucijama koje imaju projekte kreditne mobilnosti, da kažem, koji startuju ove jeseni. Ali je dobro da svi prisutni čuju da u stvari treba se uputiti u to šta su kriterijumi za dobijanje Erasmus povelje za visoko obrazovanje. Kad pogledate taj formular, biće vam jasno da u stvari treba dosta da se uradi. Nije dovoljno da mi postanemo programska zemlja i da otvorimo vrata toj vrsti projekata, već i da budemo spremni da odgovorimo na izazov. Pre svega mislim na visokoškolske institucije, visoke škole i univerzitete ovde predstavljene danas. Dakle, savjet je pogledati šta sve stoji u toj povelji i kako se za povelju konkuriše, jer to u mnogome zna da koristi u pripremi. Pitanje, izvolite. Vezano za evropski volonterski sistem, tamo na jednom mjestu pisalo da je potrebna akreditacija, o kakvoj akreditaciji se radi i šta je sve potrebno. Odlično pitanje, hvala. Za učešće organizacija i institucija u omladinskoj komponenti, primjer radi ako želite da radite trening ili omladinsku razmenu, to vam ne treba akreditacija. Tu možete prosto da aplicirate i krenete sa razvojem projekta sutra. A Evropski volonterski servis, budući da uključuje dugoročno volontiranje, sve institucije i organizacije moraju da prođu kroz sistem akreditacije. Suštinski vi, ukoliko želite da primate volontere, morate da predstavite šta će ti volonteri raditi, 35 sati nedeljno, kako će biti organizovan njihovo učenje jezika, integrisanje u lokalnu sredinu i tako dalje. Akreditacija se radi, u stvari realizuje Salto resursni centar iz Ljubljane za zemlje Balkana koje nemaju nacionalnu agenciju. U zemljama koje imaju nacionalnu agenciju to rade same agencije. I to je suštinski provera kvaliteta. Zašto je to bitno? To je
prvo, to su dugoročni programi i vi, s druge strane, kao što Evropska komisija ne želi da volonteri dođu u neku zemlju i da budu jeftina radna snaga ili da nemaju programe ili da nisu uključeni u neku organizaciji, mi takođe ne želimo da pošaljemo mlade, recimo, u Norvešku i da tamo naši mladi dođu u organizaciju ili instituciju koja njima da poslove kuvanja kafe i fotokopiranja. 35 sati nedeljno. Zato se radi proces akreditacije i on je besplatan i traje 6 nedelja. Jedan od linkova koje ću uvrstit ću u stvari u prezentaciji da prosto imate direktno kada dobijete i to je za sada jedno 40 organizacija i institucija imaju tu akreditaciju širom Srbije, od Vranja do Subotice. U najvećem slučaju to su omladinske organizacije koje rade sa mladima i jednim delom su kancelarije za mlade i kulturni centri. Za sada još uvek nemamo visokoškolske ustanove i ovim vas i takođe pozivam da možete da se akreditujete i da primate te volontere. I pretpostavljam da bi mogli škole da se akredituju i da prime volontere ako su zainteresovane. Da, škole, visokoškolske ustanove, različiti instituti i tako dalje. Ukoliko se naravno ispoštuju pravila da je IVS volontiranje, a da nije stručna praksa ili neki internship i tako dalje, jer mladi nakon IVS-a oni ne dobijaju prosto neku kvalifikaciju koju mogu sutra dan da im bude priznata u formalno obrazovnom sistemu. U nekim sistemima mogu, ali to nije mobilnost mladih koji su otišli na doktorski ili magistarski studije ili jedan semestar u visokom obrazovanju. To su često mladi koji su ili studenti ili nemaju fakultet, neki nemaju ni srednju školu. Hvala najlepše. Još pitanja? Omladinski deo programa uglavnom izaziva pitanja tokom godine i mi smo dobili zaista puno pitanja da li visokoškolska ustanova može ili ne može da konkuriše, u kom obliku, da li škola može ili ne može da konkuriše, u kom obliku. I možda bi bilo dobro pitanje, s moje strane, barem Srđanu, koja je neprofitna organizacija? Kako se ona definiše u omladinskom delu programa? Pa, neprofitna organizacija je možda korak unazad, neke organizacije koje imaju profitnu delatnost. Naprimjer, ne znam da li znate za Lastavicu, to je udruženje žena koje su izbjegle iz Hrvatske, one su napravile catering službu. I oni sav svoj profit koriste za razvoj njihovih usluga i kako bi podržali te žene. Oni su, iako su registrovani kao preduzeće, oni sav njihov profit koriste za svrhe razvoja organizacije. Tako da neprofitna je zapravo koja na kraju godine nema neki profit, nego sve što ostvari kao prihod uloži u razvoj i rast neke organizacije. Tako da, ne znam, i UNICEF prodaje čestitke na ulici, pa su i oni negde imaju taj neprofitni karakter, jer taj novac ipak odlazi tamo gde treba. Hvala puno, to je korisno i sa aspekta prijavljivanja projekata, jer smo videli da podnosioci projekata trebalo bi da budu ipak neprofitne, nevladine organizacije. Da li imamo još pitanja, komentara? Izvolite. Moje ime je Milan Klisarić i ja predstavljam Fakultet za pravne i poslovne studije u Novom Sadu. Inače, kratko ću samo reći ovo, ja sam radio kao nastavnik u Srednjoj školi unutrašnjih poslova, u Višoj školi unutrašnjih poslova, bio sam savjetnik u Upravi za obrazovanje Ministarstva unutrašnjih poslova 9 godina za edukaciju i trening policijskih menadžera i moja uprava je razvila jedan koncept izvođenja nastave po andragoškom modelu. Meni je približno drag i pedagoški i andragoški model i u vezi sa tim ja bih postavio jedno pitanje u vezi ovog bloka koji se odnosi na modernizaciju nastave i to na modernizaciju kurikuluma. U okviru toga je projektovano školovanje, odnosno edukacija i trening nastavnika i izrade kurikuluma, ako sam razumeo dobro, ne za pojedinačne discipline, nego za određene oblasti. U vezi sa tim moje pitanje je
Da li se tu predviđa u okviru kurikuluma ili u okviru edukacije nastavnika i taj andragoški model, odnosno usavršavanje nastave, jer na fakultetima to nisu deca, znamo da su to već odrasli i na drugim oblicima edukacije, kursevi i seminari, ili nekako mi je to sakriveno jednostavno u ovim upitima koje ste vi izneli i interesuje me da li postoji kroz ove projekte određeni akt o kvalitetu nastave, nastavnog procesa, jer mislim da je to velika i značajna stavka i pitanje za naš obrazovni sistem. Mislim da je to deo koji se također nalazi u strategiji reforme obrazovanja Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, učenje po andragoškom modelu. Ali ja ću da probam prvi deo da odgovorim, Marija će drugi. Projekti koji se tiču razvoja kurikuluma, onoj kategoriji A, uvek mogu da pokriju, da kažem, dve stvari. Jedna je da modernizujete studijski program na vašem fakultetu, a druga je da organizujete i obuke za ljude koji već rade u datoj oblasti. Dakle, razumem vas, to jeste jedno i drugo, govorimo o andragoškom pristupu, jer studenti su odrasli ljudi, ali je malo drugačije raditi sa studentima, redovnim studentima, ono što viđamo kao redovnu, uobičajenu studentsku populaciju, i sa ljudima koji rade, koji bi da uče uz posao ili se doobrazuju zarad posla. Dakle, tako nešto je moguće spakovati u jedan projekat izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju. Vi se u projektnoj prijavi određujete u smislu gde vam je fokus. Da li ste akcenat stavili na modernizaciju kurikuluma ili na obuke za zaposlene u nekoj oblasti, ali suštinski možete da pokrijete jedno i drugo, jer se naravno naslanja jedno na drugo. Ljudi koji sada rade su pre toga bili studenti, razvoj prosto svake discipline, napredak društva utiče na to da neke stvari budu malo zastarele, nešto se menja i dobro je ponuditi im neku novu obuku, a u isto vreme vi kao zaposleni na visokoškolskim institucijama imate obavezu da modernizujete svoje studijske programe, da ih učinite aktuelnim, da pratite nova dešavanja i tome slično. Dakle, to sve može da bude u okviru jednog projekta, savršeno lepo spakovano i da bude dovoljno relevantno. Da li sam odgovorila na prvi deo pitanja? Pa jeste u velikoj meri. Pride oblast kojom se vi bavite, između ostalog, ako se ne varam, i među prioritetima u ovoj kategoriji. U neku ruku, jel da? Pa u neku ruku jeste. Ja sam ovo rekao zato što sam bio puno puta u evropskim zemljama. Navešću primjer samo Policijske akademije u Holandiji. Oni nemaju amfiteatar i ne izvode nastavu ex katedra, oni izvode nastavu sa 25 do 30 maksimalno i prilično su ishodi formulisani tako da stvaraju kompetencije kod studenata, dakle da se što manje muče kad se uključuju u radni proces, da već imaju kompetencije da mogu da obavljaju samostalno neke zadatke koji im se povere i tako dalje. Naravno, ne može se sve naučiti u nastavnom procesu, ali on je vrlo bitan, ta metodologija je upravo vrlo bitna za profilisanje, dakle, struke, odnosno za stvaranje tih upotrebljivih kompetencija, da kažem. Da, zato je uvek metodologiju u stvari potrebno modernizovati i prilagoditi odgovarajućoj struci. To što je kod vas relevantno možda nije u nekoj drugoj oblasti, ali projekti su fleksibilni i jedno i drugo je moguće obraditi kroz ovakav projekat. Što se tiče kvaliteta nastave, projekti kao takvi ne daju nikakva uverenja, ali vi izborom partnera na projektu u stvari birate partnere visokoškolske ustanove koji imaju nešto slično što vi imate ili ka čemu težite da imate i na taj način što izaberete dobre partnere praktično imate uveravanja svoje ustanove, da ćete zaista moći da nešto unapredite u kurikulumu, u načinu izvođenju nastave, u metodologiji, po uzoru na neki model. To je jedan vid unutrašnjeg mehanizma kontrola kvaliteta nastave. Za nas i za Evropsku komisiju su sve akreditovane visokoškolske ustanove dobrodošle. Mi dalje ne ulazimo u kredibilitet ustanova, niti rezultata projekta, to nismo pozvani da radimo, jer svaki novi studijski program se akredituje kod Komisije za akreditaciju. Ako je vid neformalnog učenja, on se još uvek u visokom obrazovanju nigde ne akredituje, što se takođe možda jednog dana promeni.
Nažalost, program Erasmus Plus je izgubio neke dobre osobine prethodnih programa Evropske unije, više nema takozvanih oznaka kvaliteta za primjenu evropskog sistema prenosa bodova ili za primjenu dodatka diplomi, što je postojalo ranije, što je bilo jako dobro, jer je ljudima davalo neku vrstu okvira, smernica za to u kom pravcu bi to trebalo razvijeti. Ja bih također želela da istaknem po našem zakonu, što znate bolje verovatno od mene, policijsko obrazovanje i odbrana su izdvojeni i jesu u okviru zakona o visokom obrazovanju, ali u skladu sa posebnim zakonom regulišu. Mi smo sa Univerzitetom odbrane imali uvek dosta dobru saradnju, nadam se da ćemo imati i sa onima koji obrazuju kadar kao što je Kriminalistička akademija ili vaš fakultet, sad ne znam šta je tačno, ili fakultet bezbednosti, i drago bi nam bilo da i sa tim ustanovama imamo veću saradnju u narednom periodu, jer se definitivno pokazalo da civilni sektor i sektor koji je nadležan za unutrašnje poslove, odnosno za odbranu, jesu sektori koji treba da sarađuju zajedno i pošto se svi akredituju po istim pravilima, naravno postoji razlika u metodologiji, razlika u pozivu koju ljudi obavljaju, ali ima prostora za saradnju. Da li imamo još pitanja? Ja sam htjela da pitam nešto vezano za privatne univerzitete, akreditovane privatne univerzitete. Ja sam inače rektor Alfa univerziteta i htjela sam da vas pitam šta je to u vezi tih bankarskih garancija, što privatne univerzitete odbija ili otežava im učešće u Erasmusu+. Mi na našem univerzitetu imamo više projekata, strateški značajnih, koji bismo mogli da pripremimo za bilo koji tip projekta o kojima smo jutros čuli, ali zaista bi bilo dobro kad bi nam neko malo detaljnije objasnio kakav je problem sa bankarskim garancijama i zbog čega je to teško ispuniti i zbog čega na neki način privatni univerziteti nisu u tom smislu ravnopravni sa državnim univerzitetima. Ja pretpostavljam, državni univerziteti imaju državne garancije i nemaju te probleme. Dakle, ako možete malo detaljnije o tim bankarskim garancijama i šta je problem sa njima, u čemu se one zapravo sastoje, da mi možemo na jedan jednostavniji i lakši način ravnopravno učestvovati u Erasmusu+. Hvala. Hvala najlepše na pitanju. To jeste dobro razjasniti u ovoj fazi. Mi smo imali situaciju kad nismo bili sami svesni, jer je bilo prva godina učešća za Tempus u 2008. godini, dakle pre 7 godina. Tad su dve visokoškolske ustanove privatne, ja ih ne bih imenovala zato što ne želim da se te ustanove osjećaju loše zbog toga što nisu nešto uspele da urade. Dobile su, projekti su bili odobreni i oni su koordinirale te projekte prijave, dakle nije bio problem u kapacitetu ljudi da naprave projekat. Nije bio problem ni u tome da je projekat odobren. Nas je Evropska komisija pitala da li te ustanove normalno posluju, akreditovane su, mi smo rekli normalno posluju. Onda im je tražila isto ono što traži i poljskoj visokoškolskoj ustanovi koja je privatna, češkoj ili bilo kojoj drugoj, austrijskoj, a to je bankarska garancija. U kom smislu? Ako je recimo ukupna vrednost projekta 600.000 evra, ako je od toga 70% koliko Evropska komisija prebacuje, odnosno njena izvršna agencija, ustanovi koja je koordinator, nekih 420.000 evra. Iako ustanova koordinator ne zadržava na svom računu trajno 420.000 evra, Evropska komisija želi papir od banke koji je unapred definisan kako izgleda da banka garantuje za tih 420.000 evra ma šta da se desi. Nam su iskreno rečeno kolege rekle, nama banka ovo neće da overi ako mi ne založimo nešto u toj vrednosti. Nama je problem, pošto nismo državni, nemamo viša kapitala, sav kapital ulažemo u nastavu, u razvoj, u to da obrazovni proces bude što bolje, nama je problem da mi založimo zgradu ili da neka sredstva zarobimo i da ih ne koristimo, jer nam to banka traži. Kasnije smo, nakon nekoliko godina, opet imali te iste razgovore, nije došlo do projekata, ali su ljudi spremali projekte, isto koji vi sad je bilo postavljeno to pitanje. Evropska unija želi da je neko garantuje, ako se taj projekat odobri za finansiranje, da je garantuje ili država ili banka. Smatra da je za državne visokoškolske ustanove garantuje država i ukoliko se desi da neki državni univerzitet ili državna visoka škola mora da vraća sredstva, nema sredstava da ih vrati, recimo bankrotirala je, ne daj Bože, visokoškolska ustanova, u tom slučaju njoj je garant Vlada Republike Srbije i naplatit će od vlade. Neće čak ni pitati da li mogu, nego će samo uzeti sredstva. Zato, za privatne visokoškolske ustanove, pošto njima nije vlasnik država i nema pravo raspolaganja ni imovinom ni resursima, traži garanciju od banke. Dakle, to je odluka Evropske komisije, nije mogućnost učešća, neučešća. Ona se odnosi samo na situaciju kad visokoškolska ustanova ili bilo koja privatna druga organizacija koja je privatna podnosi prijavu u svojstvu
podnosioca prijave. Dakle, nekad je partner. Vi možete imati projekte međunarodne kreditne mobilnosti na kojima ste partner isto kao i državne ustanove bez ikakve bankarske garancije. Možete učestvovati na projektima izgradnje kapaciteta kao partneri bez ikakve bankarske garancije, ali ako hoćete da budete koordinator, da podnesete projektnu prijavu, nažalost, tražit će vam u onoj odlučujućoj fazi pre potpisivanja ugovora bankarsku garanciju. Ako vi možete da je obezbedite, to je sjajno, ali ako ne možete, fair je da to znate sada u ovom trenutku, a ne da prođete ceo proces pa da onda bude problem. Mi to zaista nismo izmislili, ali eto, tu smo da pružimo objašnjenje. Možemo takođe poslati neki model, ako budete bili dalje zainteresovani, kako otprilike izgleda taj dokument koji bi trebalo banka da potpiše. Pa vi možete obaviti razgovore sa bankama sa kojima sarađujete, da li su one voljne da to potpišu. Ne znam da li će biti baš isti ovaj obrazac za ovu godinu, ali on uvek manje više sličan. Da li imamo još pitanja? Izvolite. Ja se izvinjam samo oko ove neprofitne organizacije. Da li se to gleda da bude baš neprofitna organizacija ili može da bude i neprofitna institucija, kao na primjer osnovna škola, ili baš mora da bude nevladina organizacija? Pošto su i osnovne škole neprofitne ove institucije. Da, u okviru ovog slajda ko može da bude podnosilac projekta, javno telo s lokalnog, regionalnog ili nacionalnog nivoa su i škole, lokalna samouprava, institucije i tako dalje. Tako da... Da li se tu mora tražiti odobrenje od osnivača osnovne škole ili može samo, ne znam, odgovorno lice škole, znači direktor da podnese prijavu? Ili mora se dobije saglasnost od osnivača? Ne, može odgovorno lice. Ja mislim da u školama direktori imaju pravo da potpisuju, da overavaju ta dokumenta, to znači nikakav nije problem. Znači i za apliciranje i za proces akreditacije za Evropski volonterski servis mogu direktno škole da koriste i ja sam prošle nedelje bio u Poljskoj, tamo recimo osnovne škole imaju, naročito one koje imaju dosta mladih u ruralnim sredinama, imaju kao neka vrsta dnevnih boravaka, social corner i dosta koriste ovaj program kako bi finansirali projekte dok mladima ne stigne autobus 2-3 sata i onda od EVS volontera do nekih projekata lokalnih, tako da ako hoćete pogledati dobar model, pogledajte Poljsku, zaista imaju odličnu praksu. Samo za ovaj deadline, da li je u pitanju za Key Action 1 ili 2? Ovo je za 2. februar što je pomeren. Za ono što mi možemo da koristimo direktno, znači za Key Action 2. Naravno, dobit ćete updateovanu sa svim ostalim rokovima, od jutra sam updateovanu, tako da zapravo nema mnogo vremena ukoliko krećete da razvijate projekat. Prvo dođete na naš infodan 2. novembra, a onda krenete sa razvojem projekata, pošto ćemo možda imati neke dodatne informacije do tada, koje će vam biti korisne. Još pitanja možda? Ne. Onda pre nego što odemo na pauzu za ručak, jedna servisna informacija, pošto se posle ručka delimo u 2 sale, u ovoj će ostati visoko obrazovanje i projekti namenjeni visokom obrazovanju, mislim na SIPUS, CEPUS program, Jean Monnet i zajedničke master diplome, a one zainteresovane za mogućnosti za škole i predškolske ustanove pozivamo u drugu salu, pošto je druga sala u drugom delu zgrade, zamolila bih 5 minuta pre isteka pauze za ručak, to je 14:25, da se grupa koja želi da ide u tu drugu salu okupi oko naše zastave koja je ovde, zastava Republike Srbije, ovde kod sale za registraciju. Biće mnogo jednostavnije za odlazak do te druge sale, pa će koleginica Milena i koleginica Jelena će sa vama ići u tu drugu salu. Ja bih zamolila Milenu i Jelenu da ustanu ako su u sali, da ih čisto vidite. Odlično. Dakle, pošto će one biti na delu posvećenom školama i predškolskim ustanovama, će sa vama ići u taj drugi deo zgrade. I zamolila bih vas onda da nastavimo sa radom u 14:30. Hvala najlepše.